malo to ljepše da obrazložim, ali eto, mislim da je dovoljno to. Jako lepo si to izložila. 10-9, čini mi se, ako si sačuvala na belu, poslala lunu. Da, mama voli. Sad ide vrlo zanimljiv deo stola, da čujemo baš kako će glasati i obrazložiti to. Mislim da je Marko sledeći. Marko, izvoli, dobroveče. Dobroveče, Ognjene. Pa neće biti nešto preterano zanimljiv, zato što baš iz razloga što sam, što sam rekao nekoliko puta da sam emocije slonio po strani, tako ću i bez emocija nekih specijalnih da iskomentarišem Lunu i Anabelu. Ja ću razlog za ovu nominaciju da uzmem njihovu ulogu potrčaka ove dve nedelje. Šta mi se tu svidelo, šta mi se nije svidelo. Generalno, Luna nije bila aktivan po trčko u prvoj nedelji. Totalno je bila više Mića menjao baterije od Lune. To mi se nije svidjelo. U drugoj nedelji, da kažeš, se malo onako aktivirala i ipak rešila da stane na noge što se tiče igrice zvane po trčko. A što se tiče Anabele, Anabela je u prvoj nedelji, ajde da kažeš, bila dobra i nosila baterije i prinosila, donosila. Prinosila. Pa šta ste očekivali od njega? Donosila baterije, stvarno i meni je ovako nekoliko puta nudila i baš je bila fina generalno, ali najviše zameram u ulozi potrčka to što je sedela skoro cele nedelje na mesto omiljene, dakle, potrčko koji želi da bude omiljen. Znači, meni to neshvatljivo, zato ću Anabelu da pošaljem u izolaciju. Hvala, Marko. 11-9. Dobro večer, Ognjene. Dobro večer, Gagi.